Prvi otvaraš? Ne, ti. A bolje ti? Dobro, hajde. O, kako lepa torta. Samo je toliko hladna da se ukus uopšte ne osjeća. Šta da smislim? Koristit ću testeru. Nijedan led joj neće odoleti. To je pametno. Svaka čast. Nego šta? Wow, nije loše ispalo. Sad ću konačno probati svoju tortu. Kako je šarena. O ne, ne mogu da je zagrizem, previše je tvrda. Dobro, sad čekat ću malo. Hajde, Britney. Aha, krećem. A moja torta se istopila. Uj, kako da jedem to? Dobro, sad ću da probam. Jao, ukus je odvratan. Fuj. Bobby? A meni se sviđa. Mogu li ja da je pojedem? Dobro. Blago meni. Topla torta je baš ukusna. Britney, hoćeš malo? Neka hvala. Povratit ću. Čekaj, Britney, zamenit ću naša jela. Ledena huba buba. A šta ti imaš? Yes. Sad ću da proverim. Wow, i ja imam huba bubu. Ali sa drugim ukusom. Mogu ja da počnem? Da. Zašto se ne otvara? Hajde! Jao, nešto neće. Znam šta može da pomogne. Uzmi ovo. Stvarno, hvala, Britney. Da, uspeo sam. Super. Evo i moje žvake. Joj, opet moje zubi. Kako je pojesti? Ovaj komadić izgleda da nije zaleđen. Da, tako je ukusno. Dobro, sad ću probati da naduvam balon. Kako je leden. Wow! Gledaj, to su pahuljice. Hvate ih, Britney. Wow, tako ih je mnogo. Nevjerovatno. Ovo je kao pravi sneg. Da, to je zabavno. Hajde, Britney, sad ti. Da. Ne, moja žvaka se istopila. Sada to liči na ligavca. Okej, to je zanimljivo. Probat ću. Žvaka je ukusna. Da. Nisam očekivala, ali svidelo mi se. Želim da pojedem sve odjednom. Blago tebi. Šta? Jo, zagovila sam se. Bobby, pomozi mi da se odlepim. Drži se, Britney, sad ću jako da povučem. Ups, žao mi je. Da me napred. Dobro. Jesu to ljute nudle? Pa ja obožavam ljuto. Dobro, šta ja imam? Ledene nudle. Čak mi je od samog pogleda hladno. Hajde, ti počni. Dobro. Moram da se pripremim da jedem štapićima. Hajde! Ne, ne mogu da izvučem. Okej. Moram jače i... Bobby, tako si smešan. Izvadio sam nudle iz pakovanja. Sada mogu da... Jadni moji zubi boli. Verovatno danas neću jesti. Bobby, ne budi tužan. Došla mi ideja. Dakle, gledaj pažljivo. Uzimam štapiće i... Što? Izgoreli su? Zar su nudle toliko ljute? Okej. Gladan sam. Bobby, dođi sebi. Prestani da plačeš. Sa viljuškom ću sigurno uspeti. Namotaću malo i probati. Wow! To je tako ukusno. Da? Yes. Cool. Treba pojesti što više, tako je? Britney, jesi li sigurna? Da, jela sam to 100 puta, ne brini. Izgleda da počinje. Evo ga, vatreni, da. Hajde još malo. Da, to sam i htjela. Bobby, pogledaj.
Ugrela sam ti nudle. Ugrela? Pa ti si sve spalila. Hvala naravno, ali odbit ću to. Što ti je? Pa ja sam se trudila. Hajde da otvorimo zajedno. 3, 2, 1. Aha, je li to kola? Mogu ja. Jupi. Pa to je ključala voda, ne kola. Ajuj. Smiri se, Britney. Hajde, probaj ti svoju. Vrlo rado. Nešto neće. Hajde. Šta da radim? Možda da probam ovako. Da. O ne. Zalepila sam se. Hajde. Bobby, treba mi pomoć. Dobro, sad ću ti pomoći, hajde! Vučem! Daj mi to! Sama ću! Da, tako je! A sada vučem! Joj! Razbila sam svoju kolu! I odletila sam jezik, odlično! Ne, hajde ti bolje! Dobro, šta da smislim? Kako da ohladim svoju kolu? O, tačno! Mogu da sipam led unutra! Da, tako je! Uspelo je! A sad se može probati! Tako osvežava! Hoćeš li podeliti sa mnom? Naravno, izvoli! Baš ti hvala! Hej, hajde papir, kamen, makaze! Ja otvaram. Čokolada. Ali nekako je čudna. Pa ona se istopila. Imam ideju. Treba će mi led. Kako hladno. Da, a sada makaze. Napravit ću jedan rez na pakovanju. Kako lepo curi. Dakle, isedit ću tečnu čokoladu na led. Napravit ću oblik srca. Da, uspelo je. Bobby, pogledaj. To je tako lepo. Jedva čekam da probam. Hajde već. Da, čokolada je postala još ukusnija. Cool. A sad ću nacrtati mačku. Da, odlično mi ide. Kakva slatka maca. I ukusna. Šta? Nemam više. Hej, Bobby, što stojiš? Hajde, kreni. Šta, je li to sneg? Zar je čokolada toliko zaleđena? Kako je velika. Dobro, sad ću da je probam. Jedva čekam. Joj, ne mogu da je zagrizem. Tako je tvrda kao kamen. To je bolelo. Eto ti čokoladice, eto. Bobby? Ništa ne pomaže. Šta da radim? Dobro, neka se polako topi u mojim ustima. Britney, nećeš? Ne moraš. Mogu li ja prva? Pa dobro. Ovo je vruće meso. To volim. Kako lepo miriše. Da, jedva čekam da probam. Meso je tako sočno. Da. Ne treba mi to, nemojte me više zvati. A šta to imaš, Britney? Skloni se, to je moje jelo. Pa daj mi bar komadić. Nemoj ni misliti, jedi svoj odrezak. Kako me nerviraš, marš. Dobro, da vidimo. O ne, to je komad leda. A kod mene sve spremno. Imam ideju. Da, to je baš ono što mi treba. Skupit ću što više grana. Odlično. Stavljam sve na sto. Aha, poređat ću sve lepo. Super. A sad su mi potrebne šibice. Palim i...
Kakav plamen! Da! Eto, moja vatra je spremna. Stavit ću meso pravo na vatru. Gledaj, Britney, ja sam mnogo pametan. Ovdje je požar! Kakav još požar? Stvarno je požar! Sad ću sve da ugasim. Prošlo je. O ne, moje meso. Možda je ipak ukusno. O ne, fuj. Kako odvratno. Hej, ne smej se. Fuj, neću više. Hej, ne žuri, ja sam prva. Okay. Zašto se ne otvara? Hajde, bre! Šta je tamo? Je li ovo burger? Ali zaleđen je. Vidiš šta je kod tebe? U redu. Moj burger je super. Da, slažem se. Britney, šta radiš? Ovo jelo je moje. Kako vruće. Duvat ću na njega da se ohladi. Tako je. Sada mogu da probam. Meso je tako sočno. A sos od sira je prosto divan. Cool. Ja nemam sreće. Šta da radim s ovim? Jao, ovo nije lepinja, već komad leda. A šta raditi sa krastavcima? Imam ideju. Bobby, pogledaj. Ovo je maska od krastavaca, tako pušta. Hoću ja. Naravno. Poverovao je. Yes, odlično. A sada mogu zameniti naša jela. Kako ukusno. Da. Ovo je pravi užitak. Odlično. A sada mogu nastaviti što? Šta radiš, Britney? Ups, izvini. To uopšte nije lepo, Britney. Baš si bezobrazna. Bobby, mogu li ja prva da otvorim? Šta je ovo? Moja pizza gori! Yes! Dobro, ugasila sam vatru. Bobby, a šta je kod tebe? Moja pizza je totalno zaleđena. Onda počni ti da jedeš. Da, naravno. Ovaj sir se tako rasteže. I miris je ekstra. Da. To je pravi užitak. Cool. Jako sam zadovoljna. Hoćeš li dati meni, Britney, molim te? Ne, bre. Pizza je moja, šta ti je? Jel tako da? Dobro, da vidimo šta je s mojom pizzom. Tvrda je kao kamen. Okej, probat ću. Ne mogu da zagrizem. Šta da radim? Znam. Pomoći će mi pegla. Tako je vruća. Taman za moju pizzu. To je zanimljivo. Wow. Nisam mislio da će uspeti. Britney, pogledaj. Cool. Da, stvarno se ugrela. Miris je cool. A kakav je ukus? Wow, baš je dobar. Hoću i ja. Nema šanse, Britney, poješću sve sam. Ti mi nisi dala svoju. Ozbiljno?